Pančito. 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 Ako pogledaš prvu sliku u slikovnici, vidjet ćeš magare. Zove se Pančito. On je mališa dugih ušiju. Jedna koka je zakokodakala. Guska je zagakala. Prasence je zaskičalo. Ali kada je Pančito pokušao da njače, nije se začuo nikakav glas. Trudio se i trudio, ali nikako da zanjače. Životinje su mu odmah spevale pesmu. Pančito. Ud je malo magare, al ne ume da njači. Ne ume da njače, ne ume da njače. Pančito. Guske i gusani i njihovi rođaci mali vragoljani. Kakva šteta, tuga jedna. Too bad for the parents of little Pančito. Pančito has ruined their name. Pančito. Siroti Pančito. Srce mu je bilo kao od olova. Toliko se postideo da je pobegao na vrh najviše planine. I šta mislite da je tamo ugledao? Malenog orla u gnezdu. Orlić je plakao. Zato je Pančito rekao: Ej, zdravo Orliću, zašto plačeš? A mali orlić je odgovorio: Ne znam da letim. A kada oran ume da leti, to jeste razlog za plač. Kada je ovo čuo, Pančito je rekao: O, siroti mali orle, tebi je strašno skoro koliko i meni, jer ja sam magare, a ne umem da njačem. Zamisli. O, siroto magarence, hoćeš da plačemo zajedno? Da. Dobro, magarence, hajde da zajedno plačemo. Kada su iznemogli od plača rastuženi na sudbinom onog drugog, odlučili su da skoče sa planine i okončaju muke. Pančito i Orlić su skočili sa vrha planine. Ali dok su padali sve niže i niže, Orlić je povikao: Pogledaj, moje krila lete. Maši ušima magarenci i letit ćeš kao ja. Ne mogu. Zemlja je bila sve bliže i bliže. Postojala je ogromna, ali taman pre nego što je postala dovoljno velika da udari Pančita, Orlić ga je uhvatio za rep. I Pančito je lepo sleteo na vrh nosa. A Orlić je rekao: Magarence, znaš šta? Ti si njakao. Ne, nisam njakao. Ma jesi. Ti samo misliš da ne znaš da njačeš. Kao što sam ja mislio da ne znam da letim. Ako misliš da znaš da njačeš, njakaćeš. I šta kažeš? Pančito nije znao šta da misli, ali je pomislio da treba da razmisli malo više. U međuvremenu, u selu se spremala velika fijesta. Koka je vežbala kokodakanje. Guska je vežbala gakanje. Prasence je uvežbavalo skičanje. Orkestar je svirao divnu muziku i svi su bili srećni. Odnosno, svi osim Pančitovog oca i majke. O, siroti moj Pančito. Samo kad bi nam se vratio, ne mora nikada da nauči da njače. Slušaj, tata. Šta je to? A kada je otac pogledao, Pančito je stajao pored koke, guske i prasenceta. A kada je orkestar zasvirao, začula se najlepša muzika, jer pridružio se i Pančito svojim njakanjem. Hi-ha!
Sada mali Pančito njače najlepše i najglasnije u čitavom Meksiku. Što samo dokazuje jedno. Ako misliš da ne možeš, nećeš ni moći. Ali ako misliš da možeš, moći ćeš. Bar mislim.